Jedna predivna zimska priča pred nama, dakle kako da se na najbolji način utopimo, to jest da vi utopite zimu u hotelu Prezident. VD direktor hotela Prezident Olivera Lajić-Imbronović kod nas u studiju. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i dobroveče našim dragim gledaocima. Evo ovako, novogodišnji praznici su sada već iza nas. Ono što bi ja prvo vas pitala jeste kako su protekli kada je u pitanju Hotel Prezident i Hotel Patria? Da, pa uopšte ovako hoteli u Subotici i na Paliću, pa i hoteli Prezident i Patria svakako su zadovoljni sa posećenošću za novogodišnje praznike. Možemo da kažemo da zaista ono što smo planirali smo i ispunili. Ljudi su ostajali najmanje 3 noći, to je negde i dogovor bio da prosto svako bi mogao da se lepše provede, naravno kada malo produži taj boravak na Paliću. Bili smo vrlo ovako, da kažemo, i cenovno prihvatljivi možda u odnosu na neke druge destinacije, a provod je naravno bio zagarantovan. Što se tiče hotela Patria, oni tradicionalno organizuju i doček nove godine i reprizu. Hotel Prezident je više tu da da taj neki ugođaj smirujući. Znači, kod nas dođu gosti da se već su navikli tako godinama i imamo najviše tih nekih ponavljajućih, odnosno lojalnih gostiju koji nam dolaze upravo zbog toga što je kod nas mir i tišina čak i za novogodišnje praznike. Vole tu lepo da se naspavaju, dobro doručkuju i sa druge strane da se lepo opuste u wellness i spa centru. Tako da novogodišnju noć po izboru znači sami provedu ili u Elit Paliću, znači male gostioni, ili odlaze negde u svom aranžmanu pa ili nas zamole da mi to za njih rezervišemo. Sve u svemu napravimo im dobre onako pakete van hotela što se tiče novogodišnje noći. Za svakog vašeg gosta pravite pravu porodičnu atmosferu. Može tako da se kaže, dakle, trudite se da ga ispoštujete maksimalno. Na koji to način? Dakle, šta uglavnom gosti traže? Pa, gosti traže od nas upravo ono što sam negde definisala istražujući sve ove godine. Zašto je, bez obzira što mi kao Subotičani uvek kritički gledamo Suboticu i Palić, šta je to što nam nedostaje? I onda sam ja istraživala, a šta je to što imamo u odnosu na druge destinacije, druga mesta, što ipak ove goste ili drži lojalnim ili privuče i nove goste. Ono što su oni rekli, to su mir i tišina, da smo mi odlični domaćini, čistoća, znači na visokom nivou, i sa druge strane koliko toliko standardna ponuda. Znači uvek ono što su navikli da dobiju, dobiju, a sa druge strane ima tu i nekih novih iznenađenja u smislu nekih noviteta. Mi Subotičani, to opet ponavljam, kritički gledamo, mi uvek od nečega što je novo ne spoznamo da je to nešto dragoceno što imamo, a gosti to jako dobro cene i oni su ti koji nam otvore oči i kažu, e, ovo vam je odlično. Da li to znači da nas više cene sa strane nego što mi sami sebe cenimo i naše neke kvalitete koje imamo i sa kojima raspolažemo? Da, družeći se sa turistima, svaki Subotičanin i Palićanin verujem da bi zavoleo još više svoj grad i svoje mesto, jer oni su ti koji drugačije gledaju. Znači, njihov je cilj da dođu ovde, da se opuste, odmore, napune baterije. Uglavnom, gosti koji nam dolaze jesu iz velikih gradova. Znači, da li je to Beograd, Novi Sad, da li su to, na primjer, okolina Bosne i Hercegovina, Sarajevo, da li je to neko, znači, iz Makedonije, iz Bugarske, iz Mađarske, Budimpešte. Znači, uglavnom su to gosti koji dođu iz tih velikih urbanih sredina gde ih ova naša ravnica pripitomi. Znači, Subotica je uličenje isto tako jedne ravnice, kao i Palić. I u tom nekom spoju onoga što mi njima predložimo i zaista biramo ono što je najbolje kod nas da im predložimo da obiđu, oni se oduševe. Znači, oduševe se više da nekada ni ne stignu da sve obiđu, a mi uporno govorimo da je toga malo,
da bi došli sledeći put. Ostave nešto i za drugi put. Jer ono u njihovim aranžmanima oni gledaju da se što više naspavaju, da opušteno krenu u šetnju, da se možda provozaju biciklom. Ako je sad zima, naravno, šetaće, koristit će wellness i spa centar našeg hotela, provešće tamo neko vreme. Zatim, ako im predložimo, odu do Ergele Kelebije, odu obavezno ako dođu sa decom i do zoovrta, mada mi nekada čak i parovima predložimo da odu do zoovrta, da je zanimljivo. Vole da sednu, naravno, na ženski štrand, popiju neki čaj, neko piće, prosto ta atmosfera, onako, lep je pogled. Znači, može, naravno, tu nekom, što ja kažem, najlepše nam je od muškog štranda do jedriličarskog kluba. Znači, tu ne možemo da se postidimo. Ima delova koji bi mogli malo da uredimo da bi šetnja bila još više prijala oku toga, ali ono što je zapravo tu od hotela Prezident prema Jedriličarskom i nazad, sva ta lepota, bašta, pa čak i kad nemamo ovaj cveće, kada padne sneg, i ona lepota velike terase zasene svakog turistu. Što se tiče same ponude ugostiteljske i ono u čemu zaista jedan turista može i treba da uživa, da li možemo da kažemo da je dovoljno bogata? Rekla bih da ono što imamo samo treba da vratimo na nivo koji smo imali što se tiče usluge. Znači, svakako gosti kažu, odlična je hrana u Abrahamu, dobra im je na Jelen salašu, ambijent im je odličan na Majkinom salašu, ali malo uz jezero, čini mi se da je ta neka usluga ugostiteljska, ponuda hrane, pala. To nam jako gosti, da kažem, onako skreću pažnju, i tu bi stvarno eto, moje kolege molila da malo porade na tome, jer znači mnogo. Znači, kogod dođe u hotel Prezident, pošto restoran nema neki pogled koji ljudi cene, ali ima hranu, onda čak naši gosti se opredele da kod nas jedu, jer cene taj kvalitet koji negujemo zarad nekog pogleda. Onda šetaju posle jela, ali hoću da kažem da bi nam svima mnogo, mnogo bolje bilo da eto taj ručak negde uz jezero bude kvalitetan i da gosti još više uživaju u tome što nudi Palić. Vinski turizam, obilazak naših vinarija, koliko je to atraktivno turistima? Pa vrlo je atraktivno. Znači, postoji sad već, tako da kažemo, nekako vinski turizam i vuče turiste, pa onda spavaju kod nas. Sve je toga više i više. Ja se jako radujem, jer neki moj isto, da kažem, početak ulaska možda još više u turizam je bio 2006. kada sam radila za jednu vinariju, i tada sam shvatila da je zapravo vino upakovan imidž ili destinacija u toj kapljici vina. Znači, tako sam učila i zaista smatram da to jeste. Jer kada neko proizvede vine, vino, to je autentično. Prvo, te sorte grožđa koja je tamo odgajana na taj način koji je taj vlasnik vinarije odredio, u skladu sa svim poštovanjem zakona, poštovanjem nekako prirode, stručnjaka. Sa vinom se ne možemo igrati, i vino je zapravo nešto što nas spaja, što zapravo govori o tome koje je tlo, gde je raslo, koliko se negovalo, koliko smo brižni bili prema tom grožđu. I ono što ja uvek volim da se vratim na jednu sjajnu definiciju, da je grožđe voće, i od tog sjajnog voća je nastalo vino koje sve više i više privlači ljudi u naš kraj, i možemo da budemo ponosni što imamo jednu vinariju, Zvonko Bogdan, koja je sada, da kažemo, onako na visokom nivou postavila nivo usluge i uopšte onoga što pruža, i tu možemo da generišemo, zapravo da privučemo te turiste koji su jako platežno moćni. Samo treba nekako više da se uvežemo, još bolju saradnju napravimo, i verujem da sledeći međunarodni sajam turizma u Beogradu će doneti još više turista na konto tako jedne velike i lepe vinarije. Svakako neću da zaboravim ni ove manje tradicionalne vinarije koje su već duže kod nas, Vinski dvor, ne znam, Dibonis, Čuvardić,
i ostali vinari koji su manji, oni imaju svoje priče i treba da ih pričaju, jer poenta je kad neki vinski turista dođe, on želi da obiđe sve, hoće svaki dan drugi doživljaj, ponudite mu to, nemojte se takmičiti međusobno, takmičite se u tom smislu samo da bude što kvalitetnija usluga, ali budite autentični, to je poenta. Da li nam je onda kratak taj broj noćenja turista, dakle i zadržavanje njihove u Subotici i na Paliću do dva dana? Pa uvek može više i mislim da ako zajedničkim snagama udruženi negujemo taj mir, tišinu, vino isto donosi neku opuštenost, jel tako? Lepo se uklapa u celu ovu priču, mir, tišina, neke tamburice. Znači imamo razne, uglavnom nam traže tamburaše, jel da, ljudi koji dođu sa strane, to je nešto što je naše, što je autentično. Njima to nije dosadilo. Vrlo često ćete čuti od Subotičana, kao neću kod tamburaša, on svira u nekom lokalu, dosadno je. Znači, verujte, ta dosada ume da nam donese novi kvalitet turistički. Znači, nikad dosta gulaša, nikad dosta tamburaša i nikad dosta dobrih vina, osmeha naše gostoprimstva, i to je ono što mi treba da negujemo. Od toga ne odstupa ni Hotel President. Dakle, to je ta neka vaša vizija. Jeste, to je naša vizija. Ono što još nama nekako upotpunjuje, što ne povezuje baš vino, svakako je porodični turizam. Znači, mi smo opredeljeni kao jedan, tako su nas zavoleli ta ciljna grupa, znači to je porodica. Ona se osjeća tu ušuškano, bezbrižni su što se tiče dece. Znači, tu je negde polje koje mi želimo da negujemo. Osim, znači, ovog poslovnog turizma koji svima traje negde na Paliću od 1. aprila pa do 1. juna, pa onda posle toga od 1. septembra pa do 1. novembra. Znači, to je neko područje kada mi svi radimo za poslovne ljude, znači koji dolaze na seminare, na te neke razne obuke, team buildinge, ali vikendi su rezervisani za porodični odmor, za ljude koji su čak i u penziji. Mislim da jedno polje sjajno, inače naš komšija, vlasnik galerije, gospodin Gabrić, nekada zna da bude malo dosadan, ali je jedno polje odlično otvorio, i to je svetski trend zapravo, da trebamo da se obratimo penzionerima kao jedan ključni zadatak. Penzioneri isto vole tu mir, tišinu. Znači, to su neki imućni penzioneri iz inostranstva, pa i naši koji su jel tako ostvarili prihode. Ja vidim tu zaista i po Hotelu President da postoji zaista veliko interesovanje. E sad, treba svašta nešto tu prilagoditi. To se zove ciljna grupa seda kosa. Kada smo pričamo o ciljnoj grupi, i u našem predrazgovoru smo razgovarali o tome, da li možemo da kažemo da u turizmu na Paliću postoji ta ciljna grupa koja se već formirala, ili se mi još po tom pitanju uvek rasplinjavamo? Rekla bih da je jako jasno ono što postoji na Paliću, znači nismo mi to dovoljno ispromovisali na pravi način, ali ono što postoji, znači na Paliću ciljna grupa se formirala, samo treba neko da uzme i da otvori oči i kaže imamo ove ciljne grupe. U skladu s tim, znači uvek je ta neka strategija razvoja da ili produbite, povećate broj u datoj ciljnoj grupi i još više proširite, što je najbolja strategija. Najmanje košta i postoji ovo, hajde nešto novo, nova ciljna grupa. Za novu ciljnu grupu mora sve lepo da se osmisli, da se zaštiti pojas mir, tišine, da bi onda ona druga ciljna grupa dobila to što je treba. Sve u kompletu. Dakle, zaista treba dobro razmisliti i mislim da možda treba da ostanemo na ovoj trasi koju smo sada već polako zacrtali ili koja se zacrtava od strane turista kada su u pitanju dolasci. Jeste. Ono što bih još dodala kao neko moje iskustvo jeste, sve je tu nama prisutno. Svi mi radimo najbolje što možemo u datim uslovima, ali čini mi se svako je ostrvo za sebe. Tako recimo vašar koji je novogodišnji vašar napravi se odlično i on je negde jako već postao popularan za nas Subotičane. Ono što mu nedostaje kao jedna jako važna informacija, i sad ako me sluša onaj ko to organizuje, trebao bi da napravi ne
nešto ili elektronskoj formi ili nešto što bi mi kao hotelijeri mogli da iskoristimo, da svako ko dođe ovde na Palić ili da ga privuče taj vašar, ali obavezno da ga poseti. Uvek nedostaje za te naše manifestacije nešto što bi kao informaciju dobio naš turista, da on ode sa Palića do grada da vidi te manifestacije. Imamo sjajne manifestacije, znači i Dužijanca bi mogla da privuče mnogo više turista, da ne pravimo Dužijancu samo za sebe. Taj doživljaj je autentičan, treba da vidi neki turista i bilo bi nam mnogo, ponavljam, lepše i bolje svima, to je turizam, da ti postojeću manifestaciju prodaš turisti. A turista, ako tu informaciju, a mi hotelijeri ne stignemo to da mu kažemo od silnog brda informacija što imamo, da mu kažemo o našem hotelu, gde da ruča, gde da spava, ako mu treba frizer, organizuj mu frizer, banalne stvari, ne propustiš eto da je manifestacija Dužijanca tamo ili da on to nije pročitao na sajtu. Prosto moramo svi, znači svi radimo u interesu jednom, a to je da što više ljudi dođe, da ostanu što duže i da što se što lepše provedu i odu zadovoljni i ponovo čekaju tu manifestaciju da se vrate. Imamo li nekih feedbackova kada su u pitanju festivali? Dakle, poznati smo kao grad festivala, ima ih mnogo, eto i na Paliću filmski festival, da ne kažemo koliko smo imali ovdje u gradu. Da li možda dolaze turisti baš namenski da uživaju u danima festivala, bilo koji da je u pitanju? Dolaze, mislim, radi se na tome korak po korak. Uvek može bolje. I to govorim, znači neke manifestacije su odradile taj posao bolje nego druge. I pošto smo grad festivala, meni je žao samo i prve godine kada sam ja došla na poziciju direktora hotela Prezident, bila je lepo odštampana brošura manifestacija. Posle nije bilo novca da se štampa za 2014. i 15. godinu. Meni je žao što zaista te stvari koje su jako dobre ne ostanu kao tradicija, da se nađe budžet za to, jer to nije trošak, to je investicija koja vam vrlo brzo donese taj novac koji vam nedostaje možda da odštampate taj flyer, ali taj novac kada uplatite takse nove, ubaci se u budžet, da li turističke organizacije, Subotice, Palića, kako god, znači vi dobijete to. Ja sam dugo godina bila u marketingu i kad god je trebalo budžet da dobijem, uvek je ta borba da li je nešto trošak ili investicija. Znači ja garantujem kao hotelijer i ako treba nekome neki glas da glasa za taj flyer, ja sam prva ta jer garantujem da će doneti barem 500 novih uplata. Taksi, izračunajte 500 puta 109 dinara, koliki je budžet, evo samo hotel Prezident da donese, koliki su drugi hoteli spremni da dobiju nove turiste zbog te manifestacije, vredi. Samo posmatrajte malo iz drugog ugla tu investiciju, trošak štampe, nečega, šta je to što privlači turiste. Wellness i spa turizam, dakle i njega da spomenemo nešto, ajde, novijeg datuma, koliko je atraktivno? Šta mi imamo sada u ponudi? Pa vrlo je atraktivan, znači wellness i spa turizam, koliko god da nam se čini da je to možda negde jako daleka prošlost, u smislu da je to sad hit možda već nekih 10 godina u Srbiji, je on postao popularan možda u poslednjih 5 godina na taj pravi način koji jeste negde u svetu razvijen. I ono što jeste značajno da od 2008. godine wellness i spa centar, znači hotela Prezident je na raspolaganju gostima hotela prvenstveno, ali svakako i Subotičani tim nekim radnim danima u određenim satima uz rezervaciju mogu da koriste naše usluge, pogotovo sad kad je malo van sezone, iskoristite to da se odmorite i od ovih novogodišnjih praznika i da prosto malo osvežite misli, utoplite se, znači ima i neko ostrvo što ja kažem mira i tišine i oaza zadovoljstva blizu, 6 km znači je hotel Prezident, samo eto treba da se ljudi jave, provere kakvi su uslovi i zaista mali je intiman wellness i spa centar, zato i pravimo te rezervacije da bi svako ko dođe osjećao se dobro, naravno u skladu prvenstvo imaju naši gosti hotela jer to smo im prodali.
I ono što mogu da kažem da prošle godine na tom sajmu turizma sam videla, znači znam da je ovo dobro, ali prosto uvek učimo jednih od drugih. Dečko iz Niša i sa jednim momkom iz Kragujevca su formirali internet agenciju Wellness i Spa turizma. To je opet nešto novo što moramo da pratimo i mi hotelijeri, da nam se dešava da sad sve preko interneta ide. Oni su otvorili tu agenciju, to je već druga godina kako oni postoje, i pored toga što mi sami prodajemo svoje aranžmane, oni imaju odličnu poziciju, znači ovi stručni SEO optimizaciju, znači odlično su pozicionirani. Kad neko kupuje wellness i spa weekend, kupuje ga preko njega, bez obzira na naš sajt, i on dođe wellness i spa, znači mi smo ostvarili zaista poboljšanu uslugu i više turista privukli upravo preko njih, zahvaljujući njihovom inovativnom, znači preduzetničkom duhu. I mogu da vam kažem da su nam oni pomogli da još više turista privučemo. Iako mi kao nešto znamo, ali evo, znači wellness i spa turizam je interesantan i dan danas i još nas čeka neka budućnost. Predstavljanje ponude na sajmovima, koliko je značajno i koliko se trudite da se predstavite na sajmovima i da li birate možda sajmove na kojima ćete predstaviti vašu ponudu? Da, pa uz vrlo skromne budžete kolike mi imamo u hotelu Prezident i Patria, zaista ono što ne propuštamo jeste Međunarodni sajam turizma u Beogradu, i po nekim informacijama istražujući šta je to što se u regionu nudi, mi smo i dalje najozbiljniji što se toga tiče. Znači, i pored toga šta se dešava u Bosni, Hrvatskoj, čak i Bugarskoj, pa i Poljskoj, i ovde u Subotici, mislim na Mađarsku, i zatim Rumunija, pa i dole, znači Grčka, Makedonija. Mi imamo zaista najozbiljnije sajam turizma i to je nešto što nam je zaista značajno, i kogod vodi taj sajam, lepo je što su dodali, znači, tu da bude i u sklopu sajma turizma sajam vina. Ja zaista mislim da je to jako dobro, i ono što bih još dodala svakako, nadam se da će oni koji organizuju sajam imati tu i ručnih radova. Znači, turizam je nešto što neguje tradiciju, autentičnost. I to je nešto što ne može da pojede globalizacija. Znači, globalizacija nama treba da pomogne da samo standardizujemo tu uslugu i da držimo taj nivo kvaliteta koji se jednom postavi. To treba da nas nauči globalizacija. Ja sam pitala već za broj noćenja i za broj dana, da li ste zadovoljni sa tim brojem, no da li ste zadovoljni sa generalno brojem noćenja u hotelima Prezident i Patria, dakle, i moglo biti više gosta? Da, uvijek može više, da, uvijek može više, ali prateći neku statistiku koliko se povećao, ne znam, broj noćenja na Paliću, u Subotici, znači mi pratimo taj trend, malo ga možda nekad i prerastemo, što je dobro, jer ipak kad se nešto uproseči i tako, kad gledamo, treba više. Znači, imamo prostora od 1. novembra, sem praznicima, 11. novembar, vikendi, zatim nova godina, pa sad evo lepo je što imamo 15. i 16. februar, i Božić je pravoslavni isto interesantan, zato što je 7. januar državni praznik, pa mnogi iskombinuju, onda i mi napravimo pravoslavni božićni paket. Sve osmislimo od badnje večeri kada se posti, pa onda sutra dan uvrstimo i neku posetu crkvi, naravno na badnje večeri paljenje badnjaka i tako dalje. Znači, sav program paketim napravimo za pravoslavni Božić i to ljudi cene i dođu. S druge strane, znači, tu nam ostaje nekako mogućnost upravo ovu van sezonu, kažem, sem vikendima, o praznicima, još više da privučemo gostiju. Mi smo, evo, napravili jednu strategiju u Prezidentu, stavili smo promotivnu cenu, akcija noćite od nedelje do petka ujutro, znači praktično četvrtak noć, da što više privučemo gostiju, jer to je poenta, znate, to rade i velike destinacije poput Beča, Praga, njima noćenja upravo van sezone su ultra jeftina, zato naše mase naših turista ide tamo. Mislim, mi moramo da shvatimo da je nama konkurencija i taj Prag i taj Beč.
jer ako neko bira vikend, da li će ga provesti u Beču ili Pragu, znači to se zove oportunitetni trošak, ja nisam platila na Paliću, otišla sam u Beč. Nama je to isto važno da pratimo i to, znači kako da budemo konkurentni i tom Beču i tom Pragu. Odakle najčešće turisti dolaze? Dakle, da li je to iz okruženja, iz Beograda, iz juga, iz drugih, možda Mađarske, Hrvatske? Pa, evo, mislim, od statistika i dalje, naravno, lepo je to da naš domaći turista dolazi najviše. Ja to zaista i negde ova strategija i uopšte neka promotivna kampanja da naši negujemo domaće, gostujemo ili ne znam, potrošimo. Znači, to je strategija mnogih pametnih zemalja, znači da negujemo domaće goste, ali ono što je trend svakako su strani gosti. Raduje me što su to naše isto govorno područje, slovenski jezici, znači Bosna, Crna Gora, negde po senzibilitetu, pa čak i Slovenci, zatim naravno iz Mađarske koja nam je najbliže, nekako naše susedne zemlje su nam najviše, ali imamo goste koji su nekada ili napustili Suboticu, pa su otišli u neke daleke destinacije, Australiju, Beč, ok, bliže nešto Evropa, dođu kod nas, nemaju više kuću, ali imaju rodbinu ili nemaju više tu nikoga, pa neka sećanja, došli su nekad gosti da vide svoje rodno mesto, ne znam, Sentu, nikad nisu tu bili, obiđu i okolinu, prosto različiti su razlozi zašto neko dolazi, ali znači sve je više i više stranaca koji nas biraju radi dolaska da se odmore. Ja volim da pričam sa našim divnim umetnicima grada koji su proputovali svet. Gospodin Šandor Kerekeš jednom prilikom kada je gostao ovde rekao je: ja kad odem u neki grad, ono što prvo posetim jeste pijaca i groblje. Da li turisti to možda traže? Kaže, na osnovu toga može da se oseti duh jednog naroda i kakve su sada naše pijace, naša groblja, da li se možemo i sa time na neki način pohvaliti svima onima koji dođu da posete Palić ili Subotica? Da, pa zanimljivo baš razmišljanje. Moram da priznam da imamo takve turiste. Izgledaće suludo, ja sam takav direktor da razgovaram sa gostima. Hotel je 44 smeštajne jedinice, znači do 100 gostiju, ali zaista mi ostane prostora i vremena da malo vidim lica. Sve mi se dešava nekako ko recepcije, hodnik. Moramo da se sudarimo. I ja iskoristim svaki moment nekako nenametljivo da popričam sa njima. Recepcija mi dosta informacija da, jel da kao direktoru nešto šta možemo da poboljšamo, gde možemo da radimo. Dinamičan smo sistem. Ovako smo opušteni, ali smo dosta dinamični. I hoću da kažem da dobijem te informacije. Imamo gošće koje svaki put ode na pijacu i svaki put nam kupi, dolazi sigurno nekih 5-6 puta godišnje, pošto su u penziji, ona i muž, i sin im je u inostranstvu i oni dođu kod nas, uživaju i kažu: divan tenis, to smo zaboravili da kažemo, imamo divne teniske terene u tom parku Palića, to nema nigde, čovek je rekao, proputovao je sveta da je to divna prednost Palića, voli da igra tenis. Rekao je da će dolaziti u hotel Prezident onog momenta kada se povežemo na geotermalni izvor, što radimo na tome. I da postanemo na neki način i banja, da te lekovite vode iskoristimo. I ono što je zanimljivo, da oni odu na pijacu i petkom i subotom ujutro ili nedeljom ujutro i donesu nam buket cveća, uvek osveže recepciju, to je njima onako poklon nama. I sa druge strane, oni nemaju potrebu da obiđu groblje, ali imamo ljude, znači iz inostranstva, naši ljudi koji su otišli, nemaju nikog više živog i odu obiđu groblja. Pa neke reakcije su ok, mislim, drži se to. Nisu imali neke primedbe na neuređenost, nesređenost. Mislim da oni posmatraju i taj ulazak mislim da nije mi niko, recimo, nešto sad sugerisao. Ali svakako se oseti, taj duh. Ja sam mnogo razmišljala baš o toj konstataciji gospodina Kerekeša i može se reći da se zaista duh ljudi grada u kom se nalazimo ili mestašca oseti baš na pijacama, i na takvim, možemo reći, mirnim mestima poput groblja. Hvala, Olivera, što si bila večeras moj gost i ja te očekujem svakako ponovo. Hvala i vama.